Zdravo svima, dobrodošli na Pitchways. Nalazimo se na otvaranju novog kluba u Beogradu, Dice Arene, u prostorijama SKC. Sa mnom je Mladen. Zdravo, Mladene. Zdravo. Možete nešto reći o klubu? Ništa, evo, Delfi Laguna rešili su da otvore klub društvenih igara, prepoznali su hobi kao potencijal da može da se širi, prosto populacija širi svoje interesovanje ka društvenim igrama i onda su oni rešili da to interesovanje ne iskoriste, da napravi jedan klub. Krenuli smo i lokalizaciju društvenih igara, krenuli smo, čak imao planove i u produkciji društvenih igara, da krenemo u produkciju društvenih igara, tako da onako baš smo ušli, kako kažem, grlom u jagode možda, ali smo ušli u društvene igre, sve društvenih igara svim snagama i super. Dajemo se od sebe. Posjetitelji kluba, što mogu da očekuju, koliko igara, programe? Klub trenutno broji oko 400 igara spremnih za igranje u samom klubu. Klub će funkcionisati po principu 300 dinara ulaz, uz Delfi Laguna karticu 10% popusta imaju na taj ulaz. Takođe i klub ima i prodaju igara, pa prodaja igara će se isto bazirati na Laguninom loyalty sistemu, gdje imamo 10% popusta na Lagunine igre, 5% popusta na Lagune drugih izdavača, što stranih, što domaćih. Da. Naravno, grickalice, neizbježne. Grickalice, da, imat ćemo grickalice, kokice, kikiriki. Što se tiče pića, malo smo drugačiji u odnosu na ostale klubove u tom smislu što služimo piće, nije samo da se dođe do šanke da se to piće uzme. Malo je, ja mislim da je malo širi spektar ponude nego što je inače u drugim klubovima i ideja je u stvari da smo ipak mi kafić u kome mogu da se igraju društvene igre, ali opet nismo samo kafić jer naplaćamo taj ulaz i kogod dođe, ne znam da ono se isplati da sedne samo i da pije kafu. Naravno mogu da donesu svoje igre? Naravno mogu da donesu svoje igre, mogu da igraju naše igre, mogu da smišljaju od igre. Znači prostor im je dostupan za sve što je vezano za društvene igre. Možda ima nekih planova za neke dešavanja, event, da. Imamo već u bliskoj budućnosti, imamo dogovore, na primjer, za prvi turnir u šahu, pošto imam prijatelja koji je međunarodni sudija u šahu, pa bi to mogo da pomoći će mi da organizujem to onako da bude na nivou, što se kaže. Planiramo naravno turnir u Ratu za prsten, našoj igri, to je igri koju je Laguna lokalizovala. Prvenstveno, mislim i moj tim, želimo da proširimo turnirima, da ne bude više samo Katan, koji je nekako, neko će kažem da je dosadio, nije dosadio čim toliko ljudi se prijavljaju i igra ga i stalno se igra, ali bih hteo da uvedemo i neke druge igre koje su možda i manje popularne i igrački, a i turnirski, da ih uvedemo da se igraju u našem klubu na turnirima, upravo da bi digli popularnost, a smatramo da imaju tu vrednost da budu igre na turniru, da imaju taj kapacitet da se sa njima igra turnir. Imam ideju da u samom prostoru održavam i top 10, top 10 razgovore, tribine neke na temu društvenih igara, da organizujem pub quiz, na primjer, koji je tematski orijentisan ka društvenim igrama. Znači, bit će živo u svakom slučaju? Biće živo u svakom slučaju. Gledam, da, ideja je da opet nije samo klub koji će se ograničiti na to došli gosti, igraju seli, igraju igre, nego da im ponudimo i neke druge sadržaje, naravno blisko vezane za društvene igre. Pomenuo si da Lagunine izdanja, možda gledalci ne znaju, Laguna je nedavno ušla u industriju društvenih igara kod nas. Izbacili ste Rat za prsten, odnosno War of the Ring card game. Tako je. Tako, znači ne onaj veliki. Ne veliki, tako je, nego card game povoljniji. Možete nam otkriti neke planove, šta se sledeće da očekuju? Da, sledeće imamo, na proleće nam stižu 3 nove igre, Rat u zemlji čuda, Wonderland's War, inače engleski naslov. Stiže nam Igra prestola i stiže nam premijerno i kod nas, kako u svetu, tako i kod nas, Dolina vetrenjača kao novi naslov sa SN-a koji smo
pokupili, praktično smo pokupili naslov sa SN-a i svidao nam se. Ljubav je bila na izgled kutije, iskreno. Verujem, jako lepa kutija. Jako žive boje, baš prelepa kutija, onda smo i mehanički shvatili da je to jedan solidan Eurogame, tako da s onim Colkinovim okretanjem točkića, tako da roundeli, tako da već zovu, tako da imamo jednu, ja mislim, jako zanimljivu igru. Znači da u svakom slučaju mogu ljudi očekivati dosta raznovrstan izbor, svačiji ukus. Tako je, svačiji ukus. Nisu samo tematski igre, ali nisu ni samo eura i za različite prosto profile igrača će biti. Gledamo za različite profile igrača, da, možda smo krenuli malo, kako kažem, onako, jače u smislu da uzimamo te naslove koji nisu za širu publiku, ali baš namerno to uzimamo, upravo želimo da ih približimo široj populaciji, da im ponudimo i nešto na srpskom jeziku, nešto što bi možda njima bilo na engleskom teže da prihvate i teže da savladaju. Nadamo se da je jezička barijera je uvek prisutna. Čak i onaj ko zna jezik uvek i onda na srpskom pretpostavljamo, ne pretpostavljamo, nego lakše. Jeste, da. Na kraju samo bih te pitao oko radnog vremena kluba. Klub će raditi radnim danima od 3 do 11 uveče i vikendom od 10 ujutru do 11 uveče. Vikendom, to je jutarnje sate, negde smo planirali da budu namenjeni porodici, odnosno majkama, očevima sa decom koji žele da dođu i da uključe decu, mlađu populaciju, znači u svet društvenih igara. Nadam se da to neko vreme kad roditelji najviše mogu da posete deci, pa da će nam biti gosti. Želim puno sreće. Hvala ti. Hvala tebi.